Ja sam pre početka sednice dobio informaciju da će našu opštinu da poseti austrijski ministar Sebastian Kurz. Ako zaista dođe do posete Mlađana Kurca, ja bih zamolio da onaj ko ga primi, a to će ga primiti predsednica opštine i narodni poslanik, da se ne otimaju oko primanja Kurca, već da ga prime na dostojanstven način i neka ga prime etno. Neka budu narodno nošni, mislim da će Kurz to dobro da zapamti i možda će preko Kurca da dobijemo i donaciju. Znate šta? Sebastian je dosta toga doprinuo je i pećini Rajkovoj u Majdanpeku. Da li su oni sa Kurcem imali neke druge dogovore, ja ne znam, ali treba iskoristiti sve što je moguće. Sa dobrim Bemužom bit će još i bolje.